Rodion Putjatin, na Veliki petak. Ćute usta spasiteljeva, ne govori jezik, ali govori srce njegovo. Čuj šta ti srce spasiteljevo iz grudi poručuje. Vidiš li kolika je moja ljubav prema tebi? Ti neprestano strahuješ za svoje spasenje. Ja mrtav ležim, ja sam umro za tvoje spasenje. I ti ipak misliš o nemogućnosti tvoga spasenja. I hoćeš zar da očajavaš? Da, znao sam ja to unapred. Znao sam preno što si se ti rodio, da ćeš ti sumnjati i očajavati za svoje spasenje. Svi grešnici su takvi. Kada greše, ni od čega ne prezaju. Ni o čem ne misle do o grehu. I tek posle greha nastupa strah te misle da su propali za navek. Znao sam ja to unapred. Zato sam umro da te svojom smrću spasem, da ti dušu uspokojim i umirim da prestaneš očajavati. Znaj, za takve sam ja i umro, za one koji vele, nema nam spasenja. Ja ne bih, grešniče, ni umro za tebe, kad ne bih znao da ćeš ti prestati sa očajanjem tvojim. Tvoje očajanje, veruj, zadržalo bi moja stradanja i ja se ne bih približavao svojoj gorkoj čaši. Misliš li, zar da bih umro? Vidiš li koliko je silna moja ljubav prema tebi? Teška mi beše, gorka mi beše čaša stradanja. Ti si čuo, grešniče, koliko bolova, koliko muka duševnih podnesoh ja u vrtu Gecimanskom. Koliko sam propatio i šta me je opet pokrenulo da idem ka smrti? Misao o tebi, grešniče, želja moja da te spasem. Kada sam usred bolova pomislio na te, da samo moja stradanja i moja smrt nose tebi spasenje, da bez moje smrti nema tebi nade, o, znaj da sam odmah voljno pošao da postradam, da ispunim volju Oca Nebeskoga. Vidiš li kolika je ljubav moja prema tebi? Teško mi beše kada su mi sudili. Svi su me optuživali, a ja ih nisam za to okrivljavao. Za svaku izmišljenu krivicu bili su me, ja sam ćutao. I kada silni udarci počeše padati, poče govoriti i opet su me bili. A kada ućutah, počeše me pljuvati, smejati se, rugati se meni, grešniče. I na posletku razapeše me među najvećim zločincima. Teško mi beše visiti na krstu, glava mi izbodena trnovim vencem, ruke i noge probodene gvožđem. Ah, strašno sam patio, a moji znanci kraj krsta ne smedoše mi pomoći. U tome času tako mi teško beše da morao iz dubine duše uzdahnuti i ne mogah se uzdržati da ne zavapim Ocu svome. Bože moj, zašto si me ostavio? A šta me je gonilo da trpim i poruge, i muke, i pljuvanje, i udarce, i krst, i smrt? Misao na tebe, grešniče, moja želja da te spasem od grehova. Postradat ću, pomislih, izmučit ću se, pretrpet ću sve, samo da se ne muči on, grešnik. I želja moja da te spasem toliko mi je ulila snage, da sam usred strašnih muka poželeo još strašnije patnje i još veće bolove. O, zar ne vidiš kolika je velika ljubav moja prema tebi? Niko te većma od mene ne voli, ta eto sam i dušu svoju položio za tebe. Voleo sam te preno što si se ti i rodio, preno što si sagrešio. Voleo sam te kad nisi ni pomislio na tvoje spasenje. Pa da te ne spasem sad kad vidim gdje moliš za milost. O, grešniče moj, ljubavi moje radi, stradanja moga radi, ne očajavaj. Tako ti moje smrti ne budi malodušan. Ne strahuj, moli se. Omoli se Bogu za tvoje oproštenje. Spašću te ja, ma kako ti veliki gresi bili.
ja ću te spasti, ja ću te opravdati. Tako, eto, pobožni hrišćani, Sveta crkva, brižna mati, podrobno spominje stradanja Hristova. Tako ti, eto, spasovo srce poručuje iz groba, grešniče, da se uveriš da će te spasti i pomilovati Gospod. Amin. Popularni ruski duhovni besednik Rodion Putjatin nosi svoje ime po mestu rođenja, selo Putjatin, Rjazanska gubernija. Rodion je svršio Moskovsku duhovnu akademiju i bio je profesor književnosti u Bogosloviju Jaroslavu, a zatim prota Saborne crkve u Ribinsku, Jaroslavskoj guberniji, gdje je i umro. Njegove propovedi, kratke, razumljive i narodnim jezikom kazivane, doživjele su do 1872. godine 17 izdanja.